Restoran Stanica 1884, koji se nalazi u sklopu zgrade Železničke stanice u Beogradu, a broj u sklopu imena restorana ukazuje na godinu kada je Železnička stanica otvorena, priprema srpska nacionalna jela, ali na moderan način, odnosno dodacima raznih namirnica i modifikovanjem recepata, doprineli su da uživamo u izobilju ukusa raznih sastojaka koji su nam danas mnogo dostupniji nego pre nekoliko vekova. U ovoj emisiji vas učimo kako da uz jagnjetinu u sosu sa brusnicom ili uz neku drugu vrstu mesa napravite i poslužite najukusniji pire od šargarepe. Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u restoran Stanicu. Ja sam Kosta Katafaj, šef kuhinje restorana Stanica 1884. Danas ćemo spremiti jedno jelo srpske nacionalne kuhinje koje se zove rolovana jagnjetina. Za pripremanje jela potrebno je rolovana jagnjetina, pire od šargarepe, sos sa brusnicom, juneći bujon, rukola, biber, so i luk vlašac. Rolovana jagnjetina se sprema tako što trebujemo jagnje. Jagnje je najbolje da bude do 20 kg. A ako kupujemo meso u mesari, onda bi to trebala da bude jagnjeća trbušina, znači deo sa rebrima. Kada odvojimo trbušinu i rebarni deo od kostiju, dobijemo jedan kvadrat jagnjećeg mesa koje treba da začinimo sa solju i biberom. Onda to urolamo u jedan valjak, proturimo kroz cev i navučemo mrežicu preko toga. Ovo su neka priručna sredstva koje smo mi u našoj kuhinji uspeli da angažujemo da bi nam ovo jelo ispalo što bolje. Onda u zagrijanoj pećnici na 140 stepeni pečemo ovu jagnjetinu nekih 3 do 4 sata. Jagnjetina se posle ohladi i ovako kao poluproizvod u našem restoranu može da stoji u frižideru 2 do 3 dana. Prilikom pripreme ovoga jela, kada se iseče porcija ove jagnjetine, ona izgleda presike ovakav. Znači imamo jedan deo mesa i malo jagnjeće masti i loja, koje je sasvim dovoljno da bude dosta sočno kada se prodinsta u sosu. 3 komada, negde oko 250 do 300 grama je jedna porcija jagnjetine. Što se tiče garnira za ovo jelo, već smo pripremili unapred pire od šargarepe. Pire od šargarepe se sprema tako što se crni luk lepo izdinsta na maslinovom ulju, doda mu se šargarepa seckana na kockice ili na kružiće i isiri se jedan sok od pomoranđa. Narenda se korak pomoranđa unutra i to se kuva negde oko 35 do 40 minuta. Kada se skuva, onda mi to sve propasiramo kroz jednu pasirku. Ovu pasirku smo uzeli kod nas na pijaci i pokazala se kao dosta solidna u pravljenju pirea. Pire treba da bude glatke površine, znači dosta mazivan i treba da bude, ne sme da ima grudvice u sebi. Ovo je sos koji smo napravili od brusnice. Ovo je brusnica. Suva brusnica, možete je naći u nekoj zdravoj hrani ili u nekoj bolje snadbevenoj radnji. A sos se sprema tako što se juneće kosti. Napravi se supa jedna, juneći bujon sa junećim kostima, celerom, šargarepom itd. I onda se taj bujon reducira, znači kuva se 4-5 sati da od 5 ili 7 litara supe dobijete litar tog nekog tamnog bujona. Taj tamni bujon ima izraziti ukus mesa i uglavnom je u našoj kulinarskoj branši poznat kao sos demiglas. U taj bujon se dodaju još i vočester, malo kečapa, malo senfa, zgušnjava se brašnom itd. Tako da dobijemo jedan sos koji je brown boje, sa izrazitim mesnim ukusom. U ovaj sos smo dobili brusnicu zato što brusnica daje laganu slatku notu ovom jelu. Takođe sam ostavio i malo običnog bujona da bih mogao da nalijem
da nalijem našu jagnjetinu. Kako spremamo ovo jelo? Znači, vi ste došli danas u restoran, ja ću vam pokazati kako za 10 do 15 minuta na vaš sto može da dođe pripremljena, već gotova, rolovana jagnjetina. U tiganj ćemo za početak staviti malo bujona. Taj bujon ćemo obogatiti sa sosom od brusnice. Onda ćemo sve ovo lepo prokuvati. Dok se ovo krčka, na kraju ćemo dodati rolovanu jagnjetinu koja će se malo prodinstati u ovom sosu. Dok se ovo krčka, pire od šargarepe ćemo ugrejati u mikrotalasnoj rerni. Na par minuta. U onom momentu kada nam je bujon i sos kada su se sjedinili, u tom momentu dodajemo rolovanu jagnjetinu da se malo prokrčka. Time ćemo ugrejati ova tri kotleta. I u uzajamnom krčkanju ta jagnjetina će da pusti jedan deo svojih sokova u ovaj sos. Tako da će nam i sos biti ukusniji i jagnjetina. Ukoliko se nam se učini da je sos gust, dodat ćemo ostatak ovog bujona. Vidite kako ima lepu glazuru ovaj sos. Kao da smo dodali malo putera, a generalno nismo. Za 3 do 5 minuta je naše jelo gotovo. Evo ga, sada očekujemo, znači sada ćemo prevrnuti naše kotlete. Prevrnut ćemo ih ovako, da se ukrčkaju sa jedne i sa druge strane. Bravo. To je to. I možemo polako da pristupimo serviranju ovog jela. Odlično ovo izgleda, lepo miriši. Čekamo. Gotov nam je pire od šargarepe. Odnosno lepo ugrejan. Ovo je lepo ukrčkano, sada ćemo isključiti ringlu. Poklapamo sve namirnice koje grejemo u mikrotalasnoj sa providnom folijom. Da bi se uštedala energija, da bi to brže bilo i tako dalje. Ovo je sada vruće. Lep miris šargarepe. Inače, pomoranđa i kora od pomoranđe obogaćuju ukus same šargarepe, daju joj slatkoću i miris i pikantnost, a čak i boju. Tako da je ovo intenzivno narandžasta boja. Sada ću da vam ispričam nešto o začinima. Znači, ovaj pire ja volim da začinim sa nekoliko začina. To je mleveni biber, mešan sa solju. To su tri vrste bibera, znači crveni, zeleni i crni biber, kojim ja obogatim ovaj pire od ozgo, dodam mu malo sveže rukole od ozgo, evo je. Volim da dodam na ovo jelo malo reduciranog sirćeta od balzamiko sirćeta od grožđa. Znači, sirće od grožđa, 700 g sirćeta, 300 g šećera i onda se to skuva na nekih
skuva se nekih 40 minuta. I onda dobijemo jednu gustu, lepljivu masu koja je slatka. Slatka i ukusna. I ona daje ovom pireu, daje mu tu slatko-kiselu notu. I onda mi obogati celu tu harmoniju ukusa. Evo ga, to je to. I sada serviramo jagnjetinu koja već je dobro spremljena, ukrčkana jagnjići kotleti. Evo ga. Ovo nam se malo raspalo, dobro. Pa, šta da vam kažem? Smisao je da bude mekano, lepo, ukusno i da se brzo spremi. Naši gosti ne mogu da čekaju dugo da se spremi jelo. Sad ćemo malo ovo još da ukrčkamo, da zgusnemo. Taman ću ja da obrišem ovaj tanjer kako dolikuje. Luk vlašac je moj omiljeni luk. Pa zašto? Pa zato što je uvek svež, tanak, elegantan, ne ostavlja jaku aromu luka posle konzumiranja, a generalno je veoma prikladan za dekoraciju jela. Sad ćemo da dodamo još malo sosa na našu jagnjetinu i ove brusnice da se vide. To bi bilo to. Još jedno lepo jelo srpske nacionalne kuhinje u restoranu Stanica 1884. Hvala vam. Nezavisno od jagnjetine, pire od šargarepe možete poslužiti i kao prilog uz neku drugu vrstu mesa. Prodinstajte crni luk, dodajte šargarepu, iscedite i dodajte sok od pomoranđe i narendajte koru od pomoranđe. Sve to zajedno kuvajte oko 45 minuta. Zatim, propasirajte i dodajte biber po ukusu. Ovaj pire može biti sjajna zamena za pire krompir na koji smo već svi navikli. Želimo vam da uživate u ukusima.